Evo, ispraćate vašu decu, putuju u Beč, kulturno-umetničko društvo Đorđe Maletić iz Jasenova ima nastup na jednom prestižnom festivalu, mogu tako slobodno da kažem. Jel se deca raduju? Kako je raspoloženje bilo u kući? Pa raduju se, hvala Bogu da se raduju. Čim putuju u inostranstvo, mora da se raduju. To je za njih prvi put da napuštaju zemlju. Oni su veseli kao i sva druga deca. Koliko vaše deca putuje? Troje. Pa dve ćerke i sin. Kako njima u kulturno-umetničkom društvu, šta kaže? Pa odlično. Ja mislim da Jasenovo kulturno-umetničko društvo Jasenovo je jedno od najjačih u opštini, a čak i šire. Mi smo već dve godine prvi u Vojvodini i drugi u Srbiji. I ovo je jedan posticaj što naša opština podržava kulturno-umetničko društvo. Da, evo, okupili su se roditelji, dobra organizacija, mogu da primetim. Pa jeste, uvek je Jasenovo i kao organizacija jako dobro. Ja bih se zahvalio lokalnoj samoupravi koja je izašla u susret zbog prevoza. Ovaj smeštaj nam obezbeđuje domaćin iz Kuda Bambi iz Beča. Predsednik Kuda je naš meštanin iz Jasenova, tako da eto, na taj način došlo do realizacije ovog puta. On nas je pozvao i to je to. Koliko ćemo dugo biti u Beču? Šta je sve planirano? Pa eto, danas je petak, krećemo. Danas ćemo provesti najveći deo dana u putu. Večer ćemo biti smešteni. Sutra je glavni dan, sutra imaju deca radionice. Pre podne, kasnije popodne su nastupi i predveče. Zatim imaju druženje. Nedelju ćemo iskoristiti, eto, da obiđemo grad sa pratnjom vodiča i to je to. Koliko dece putuje? 28 dece i 4 pratilaca, tako da računamo da ćemo imati lepo vreme i da će biti lep provod i lepo putovanje. A naše dece ovde igraju folklore. To je ništa lepše. Ne može da bude o tome. Moram da kažem. I dobrodošli u Beč. I dobrodošli u Bambi. I sutra smo zajedno. Bože zdravlje. Da se družimo. Republike Srbije i ambasade Srbije, mi smo uspeli da dobijemo ove prostorije i da ovde napravimo srpsku kuću, kako smo je nazvali u žargonu i među ljudima. Na zidu možete da vidite slike naših znamenitih ličnosti koje su u Beču radile i ostvarile zavidne rezultate u nekom vremenskom periodu. Mi planiramo ovde u ovim prostorijama, kao što vidite, ove klupe koje smo dobili zahvaljujući Republici Srbiji i ambasadi i dobrim ljudima koji su se potrudili da sve to organizuju, da napravimo ovde školu gde će deca moći da uče srpski jezik.
Dobroveče, dragi prijatelji, ljubitelji kulture. Dobroveče, vaša ekscelencijo, ambasador Srbije nam je u publici. Dobroveče, predsjedniku Skupštine opštine Bela Crkva. Dobroveče, naravno, i supruzi gospodina ambasadora. Dobroveče, stručnom timu koji je ispred nas. Imam tu čast da pozdravim i sve goste koji su večeras ovde sa nama iz različitih klubova koji su došli da ovaj naš sedmi po redu dečiji festival uveličaju. Naravno, u pauzi ćemo razmeniti sve ove formalne stvari koje se tiču zahvalnice i tako dalje. Ali imam najveću radost da pozdravim porodicu Bambi i svu decu koja dolaze na ovaj naš već tradicionalni festival, sedmi po redu dečiji festival, gde deca imaju prilike da nauče nešto više o onome što smo mi imali prilike da čujemo od naših roditelja, jer kao što sam večeras više puta imao prilike da ponovim, tradicija je nešto što se čuva i prenosi dalje. Nije nešto što treba da čuvamo sami za sebe i ne damo nikome, to je nešto što treba da prenosimo našoj deci i treba da se ponosimo time što su naši preci ostvarili, tako da trebalo bi da ovaj festival uđe definitivno u listu evropskih festivala i mi ćemo se potruditi da se to tako desi. Ne bih da širim priču, zvanično bih pozdravio sve prisutne i poželeo jedan jedno divno vreme ovde svima vama. Hvala.
Thank you.
Ja sam sinoć sačekao članove kulturno-umetničkog društva Đorđe Maletić i moram da vam kažem, kad neko od kulturno-umetničkog društva nosi ime jednog tako poznatog čoveka, jednog tako poznatog pedagoga, političara, drugog upravnika Narodnog pozorišta u Beogradu, onda to ne može da bude ni obično društvo. To što je iz Jasenova, znači da je Jasenovo iznedrilo i tako velikog čoveka i jedno mnogo lepo, mlado, kulturno-umetničko društvo. Kad kažem mlado, ne mislim po godinama trajanja, nego po mladosti koju je okupilo u sebi. Ja moram da kažem da sam stvarno impresioniran i da mi je srce puno i zadovoljstvo ogromno što sam bio u prilici da večeras u par navrata gledam kako mladi ljudi iz Jasenova igraju i to nekako daje i polet i diči me i moram da kažem, osjećam na neki način i nelagodu što tamo odakle ja dolazim iz Beograda nema takvih društava koje bi u malim sredinama kao što je Jasenovo okupljali mlade ljude, a time ih i činili socijalno upotrebljivim i za društvo korisnim. Eto, oni su pravi primjer kako rad, je li tako, veliki napori i naravno podrška cijele lokalne zajednice mogu da iznedre tako jedno uspešno kulturno-umetničko društvo, iako potiču iz jednog malog sela. To što potiču iz malog sela je činjenica na koju ne možemo da utičemo. Ono na što možemo da utičemo jeste sigurno bezrezervna podrška koju dobijaju od lokalne samouprave, od Bele crkve, podrška koju dobijaju od svojih roditelja, ali moram da kažem i vaspitanje koje im prenose njihovi nastavnici, njihovi učitelji, i to treba da se ceni. To treba da se ceni pre svega zbog kroz nagradu tim ljudima, ali i zbog činjenice da time dobijamo zdrave mlade ljude koji jednostavno šire kulturu koja je, i kako ste sami ovde videli, jako prihvaćena i od onih koji nisu Srbi, nego koji su došli da budu večeras po sedmi put gosti s nama na Bambijevom ovom festivalu koji on izvanredno i uspešno evo već godinama organizuje. Utisci su izvanredni, stvarno pozitivna atmosfera, mnogo lepo, mnogo lep događaj, događaj za pamćenje, i ova deca će pamtiti ovaj događaj i boravak svoj u Beču. Prelepo su se družili, ostaje bi još jedan dan u Beču. Velika zahvalnost gospodinu Aleksandru Saši koji je sve ovo omogućio, pomogao. Opština Bela crkva se pojavila kao dodatni sponsor, kao neko ko je podržao celu ovu akciju i nadamo se i u buduće ćemo podržavati kulturno-umetnička društva, podržavat ćemo ovako lepe manifestacije i trudit ćemo se da naša deca u svemu napreduju. Evo, vi ste primetili da su naši najmlađi dobili najveći aplauz ovde u sali. Da, naši najmlađi su dobili najveći aplauz i stvarno, ja mislim da su bili najbolji. Ne želim da budem pristrasan, ali stvarno mislim da su bili najbolji. Thank you.
kulturno-umetničkom društvu Đorđe Maletić? 4 godine. A reci mi, kako je bilo u Beču, kako je bilo na nastupu, gde ti se najviše svidelo? Pa super je bilo... Na nastupu kako je bilo? Imali ste zaista veliki aplauz od publike. Da, igrali smo dobro. Šta ste odigrali? Raške i Vlaške. Gde je bio veći aplauz? Na Raške. Šta ste sve obišli u Beč? Prater, obišli smo dvorac onaj i... Bili ste u centru grada? Centru grada, da, bili smo. A reci mi, kakav je utisak što se tiče Beča? Jel si očekivao da će biti ovako dobro? Očekivao sam. Da si po prvi put? Drugi put. Šta je najinteresantnije na Prateru? Pa ovo da smo se vozili zadnji put. Da li si prvi put u Beč? Jesam. I kakav je utisak? Odličan. A šta ti je bilo najlepše? Pa, mislim, ovde sad na Prateru je bilo fenomenalno i domaćini su nas veoma, veoma dobro ugostili i bilo nam je super. A na nastupu? Na nastupu po meni je bilo veoma dobro i nadam se da i tako drugi isto misle. Pa čula si po reakcijama publike, zaista veliki aplauz da ste bili dobri. Da, da, veoma veliki aplauz i imali smo mnogo dobru podršku od strane domaćina i od publike, da. Hvala. A šta je tebi bilo najinteresantnije u Beču što si videla? Pa kad smo bili na Prateru. Ovde, gde smo sada? Da. Jesi očekivala da ovo ovako izgleda? Pa jes. Šta ti je najbolje? Crna mamba i kuća strave. Si smela u kuću strave? Da. Dobro, jesi po prvi put u Beču? Da. I kada si kretala na put, da li si očekivala da ćeš sve ovo videti, da će biti ovako? Pa, očekivala sam. Dobro, a što se tiče nastupa i kako je bilo druženje tamo sa drugim učesnicima? Pa bilo je super i nastup i sve ovde. Imali ste i određene radionice, je li tako? Šta ste sve to radili? Da, imali smo određene radionice, pevanje, slikanje, crtanje i... Kreativne još neke radionice, ili tako? Dobro. Šta je tebi bilo najlepše u Beču? Prater. Prater. Koji smo... A onaj dvorac koji smo obišli tamo, je li ti to bilo interesantno? Jeste, vrlo je lepo i veliko. I čuli smo nešto o istorijatu, ali tako, i samog dvorca. Ko je to nama priča, naš domaćin? Da. Dobro, kako je bilo na nastupu? Baš je lepo bilo, imali smo podršku veliku. Da. Kako je tebi bilo u Beču, da li si po prvi put? Da, bilo je lepo. Šta je to bilo lepo? Pa je, vazili smo se i bilo nam je zanimljivo. Šta ti je bilo zanimljivo? Pa, da, na Prateru. Što se tiče nastupa, kakav je bio nastup? Pa, po meni je bio dobar. Da li si očekivao sve ovo što smo videli? Nisam očekivao. Si se iznenadio? Jesam. A reci mi, šta je tebi bilo najlepše? Šta ti je ono ostavilo baš neki utisak, onako dobar, jako dobar? Pa kad smo igrali pred 1000 ljudi, meni je to bio baš najbolji utisak. Dali ste sve o sebe, potrudili ste se, zaista. Da, po meni igrali smo dobro, super. Ja se zahvalim za dolazak, za fantastičan nastup, za lepih 2 dana, za puno lepih utisaka. Srce mi je stvarno puno. Hvala vam što ste došli u tako velikom broju i želim vam da još dugo, dugo tako zajedno igrate i srećan put. Javite se, uvijek ste dobrodošli kod nas. Hvala. Pozdravite mi Jasenu. Hoćemo.